Čista Djevo Vladičice, neporočna Bogorodice, raduj se nevesto, ne nevesta. Zgradi Djevo Gospodine, očim smo svi okrilje, od zraka sunca sjajnija, raduj se nebesnome nebesna, radosti korova devojački, od anđela uzvišenija, raduj se nebesnome nebesna, od nebesa si sjajnija, od svetlosti čistija. Raduj se nebesto, ne nebesna, od svih sila anđelskih. Koji te proslavi, slavo ne te nosi.
Tvojho, uđenom i nepostojanom, za tu istanu Tvojemu, u Boga posta posrednik. Slava Otcu i Sinu i Svetome Duhu, vencem zemaljskoga carstva, venčao si se najpre Stefane, a sada preblaženi nebeskog carstva ti vencem od Hrista. Selu. I nama je falo zadatak dečancima da prave duboreza, mi ikone, i mi smo napravili ikone. Ta crkva je 8 puta minirana. Posle prvog miniranja mi smo išli i pokupili smo, jedna ikona fali. 3 ikone smo dali ovde u Sočanicu. Ovde možete da vidite, on je iz besa šiptarinu uzeo i razbio je krst.
A ovde carske dveri, koliko je angel oštećen, koliko Bogorodica nije, Sveti Jovan je mnogo oštećen, jedan francuski general je rekao, on hoće da da pare, da mi to rekonstruišemo. Ja kažem, ne, ja neću to. Meni je cilj da pokažem ja šiptarski vandalizam, a ne da ga sakriv, nek se to vidi. I to što su u Deviču na ikonama izrezali UČK i ovo ono, i baš su meni tražili, mogu ja to da konzerviram, ja to mogu, da, ali ja to neću, neka to ostane za sada. Mi ćemo kasnije da spasemo to, da uradimo, ali sad, zašto da mi skrivamo njihove vandalizme?